glumac. Dobro veče. Ja sebe ne vidim tako skandalozno i ne znam zašto mi ljudi tako vide. Stvarno? Ali mi je drago ako ljude tako neka moja, kako da kažem, mirnoća koju osjećam sam sa sobom privlači na taj način. Pitam se šta bi bilo da se stvarno uznemirim i uzbudim i krenem da pravim skandale. Mislim da je ova tema jako zanimljiva. Ja ću prvi put govoriti o tome šta se meni desilo i kako je to uticalo na mene. I drago mi je da me pozvala srpska Sharon Stone u emisiju. I jao ti to nešto na moj račun zbog novinskih natpisa. Da, novinski natpisi su rekli sve, a ja ne znam da li će voditeljka da nam potvrdi, je li to istina ili ne. Voditeljka će ostati misteriozna do kraja emisije, ali ujedno negdje je to bila inicijalna kapisla za ovu temu. Da li stvarno misliš da se danas obnaživanjem najlakše privlači pažnja na sebe? Pa kada kažemo danas već možda i ne, ali već ne tako davno, znači u neko skorije vreme, jeste. Sada je toga toliko i toliko je moderna ova tehnologija donela do toga da smo svi goli svuda i da je ta potpuna vidljivost u pornografiji ubila eros, da ljudi više na to ni ne reaguju. Da nekako nam je to i na ulici, dostupno i svuda i mislim da sada više privlači pažnju ono suprotno, onog momenta kada krenete da se zatvarate. Aha. A zapravo mislim da je čak i onog momenta kada se to uradi pitanje drugih ljudi kako oni na to reaguju. Kako oni reaguju? Vi zaista i danas i 80-ih i uvek možete da odete i da i sada već na internetu izguglate šta god hoćete, do najodvratnijih stvari, besmislenih, da sad ne ulazimo možda u ozbiljne teme, a možda i možemo pomenuti i do dečije pornografije i svega što je čak nije ni degutantno, nego je prosto ponižavajuće za ljudski rod, ali je pitanje ko to želi da vidi, nešta se servira. Znači, mi možemo svi da budemo goli negdje, ali je pitanje da li će neko to želiti da gleda. I pitanje se postavlja na koji način se mi obnažujemo. Bože, malo mi je ta reč edukacija prejaka. Mislim, ja se slažem sa tim da neko može da čita dnevne novine i da mnogo više poima i zaključuje iz toga i iz. Sve zavisi šta gledamo, mislim, ako svako vidi ono što želi, to je poenta. Tako bih se nadovezao, vi ste, Eva, rekli da je to možda produkt ovog vremena. Ja se jednim delom ne slažem, zato što ono što sam uspio da istražujem i video nešto iz svog ugla je da je svako vreme imalo neku svoju golotinju i mislim da su svi ljudi, možda je samo ovaj moment modernih tehnologija dao mogućnost lakšeg prenosa i informisanja da više to vidimo. Moram da kažem da je, na primjer, nešto što je, ja sam jedno vreme bio fasciniran i proučavao Kama Sutra i sad sve te neke dalje tokove. Mislio sam u vidu fascinacije ljudi estetikom koja budi čula i nagone, pa kasnije bavljenje time da se čovek kultiviše i sve. Mislim da je prosto to uvek intrigiralo čoveka. Nisam mislio na taj društveni moment da se u društvu. U sofisticiranim sredinama. Time kako ko reaguje, kako će ko da kaže, šta će biti sa muška. Prvo, mislim da je najbitnije da svako zna šta će sa sobom posle toga, da svako sa sobom u redu što radi određenu stvar i da zna da će sa tim da napredu ili ne, baš što je i Vesna govorila, a da sam taj kao čin kako će neko da reaguje na kraju nije ni bitno. Mislim, svako ima svoje mrakovi i on se sa njima nosi u nekom momentu, bio na naslovnici ili ne, a također ovo što je pomenula Anastasija, mislim da to kada kažu ja obično oni komentari kako će ova da se uda, ja mislim da su se te žene najbolje udale koje su se obnažile. To je toliko teško praviti te, svako je individu, ja mrzim tu globalizaciju, to pa kada ljudi krenu da se pakuju pa da se spajaju. Pa kako ne znam. Prokomentariše, meni je fascinantno, pošto evo došli smo do jednog zaključka, meni je kada gledam inspirativno što imamo Evu sa nama i kada gledamo zaista izgledate fantastično. Muza. I vidite i ruinu. Ne, nego možda to je ono što smo pričali, koliko je bitno da svako zna šta će sa sobom, jer ovo je jedan dokaz prolaznosti na koju mi svakog dana u brzini života zaboravimo. Ali evo, Eva je se skinula za potrebe ovog filma, zarad svog posla i zaista je profitirala. A da, to sam i hteo da dodam, da gluma znači biti druga osoba i ta vrsta obnaženosti kod nas je negde opravdana jer vi tu niste 100% kao vi iza toga, pa evo ja se pokazujem. Što ja negde mogu da kažem iz svog ugla, ja sam, iako sam glumac, nisam to se možda skinuo kao glumac, nego sam imao jednu drugu stvar koja je, kako da kažem, degutantna i ona je nekako neprijatnija. Imamo jedan isečak iz novina kada si ti u pitanju, jedna tvoja fotografija je za koliko para prodata? Sad ćemo vidjeti naslovnu stranu. Da, ona je isto umetnička, prodata je za 10.000 eura, ja mislim, ali ja sam bio šokiran pošto ja tada, to je snim,
Fotografija je slikana 2007. Nikome nije ni prepoznao, tu izgledam skroz drugačije. Slikana je na nekoj steni, jedva su me ubedili da skinem peškir i da stanem i bukvalno kako sam, samo sam sklonio taj peškir i ta fotografija je, eto, otišla. To nije ova, ja sam na steni gola i ne znam ni da li uopšte ima je negde. Imam dugu kosu, skroz sam go na steni. Znam, videla sam izgleda... tu fotografiju, da, fotografija, ali poštovani je... gledalci, toliko je eksplicita da baš nisam smela u ovom terminu da je postoji. Koliko je to obnaživanje negde bacilo u zasenak tvoje glumačke kvalitete koje ti neosporno poseduješ? Pa mnogo. Ja sam imao prvo tu nesreću i mislio sam da... uvijek sam mislio, ma šta, pošto stvarno muškarac nosi manji teret kad se obnaži, mislim, gosti, pa to je kao sad nešto neko vidi. Dok mislim da se devojke, žene mnogo teže nose sa tim čak i danas. Ja sam imao tu nesreću u tom momentu, mislio sam da je sve završeno, prosto nisam mogao sam sa sobom da izađem, da neko gleda mene skroz golog, nisam znao ni kako će to da deluje. Međutim, bio je taj neki stop, a onda su, mogu da vam kažem, ljudi javno komentarisali kao odvratno, ali zapravo privatno su mi slali najrazličitije moguće poruke. Dvostruki moralisti. To da mi ljudi rade u onom trenutku kada žele nešto, ali ne smeju, nemaju hrabrosti da se skinu, nemaju hrabrosti da napišu pesmu, nemaju hrabrosti da urade nešto u životu. Pa vi zapravo vidite koliko ljudima to zanimljivo, koliko ljudi žele da vas vidi, koliko vas onda nekako gledaju kroz to, zato što je u današnje vreme seksualno stavljena na prvo mesto, kao da vas to samo obeležava. Vi imate to i nosite sa sobom, ali to nije prvo i primarno, nego valjda imate još nešto što vas čini osobom, kako istupate. Kako imamo primjer da niko ne nosi taj teret sa sobom i nikome to nije napravilo nikakvu veliku štetu u odnosima, karijeri, braku ili ne znam čemu, da niko ovde ne stagnira i nema sad ne znam kakav ožiljak od toga, da zapravo ljudi se time bavi i oni čine to zanimljivim i oni to gledaju. Ali zato što su jedini muškarac. Da, mislim da ljubav ne treba da poznaje definiciju, da te predrasude ne treba da postoje. Ja mogu da kažem konkretno, ja sam Anastasiju video na jedan način, kroz fotografije sada kad je vidim uživo, vidim je potpuno drugačije, eterično i divno i divna osoba i lepo zrači. Mislim da to, ako se čula razviju, mislim, estetika inače jeste čulna stvar, i ako to pređe u nagon i to krene da utiče na naš duh, i ako krene da nam remeti duh, onda to izgubi kulturu i mislim da svako treba da radi ono u čemu je njemu udobno, i ako se on dobro tu osjeća i zna šta će sa tim, tako da ako je vama lepo da se skidate i slikate goli, skidajte se, a mi ne moramo ili možemo da gledamo. Odlično, šlagovat za kraj, mislim da